Evo, poštovanje Nebojša, kako ste se pripremali za samu ulogu u filmu? Pa, svi smo se zajedno pripremali dugo i strpljivo i raznovrsno, zato što je tu bilo potrebno mnogo toga proći i kad je reč o građi, kad je reč o scenariju i vezano za neke dramske pretpostavke svake pojedinačne situacije. Tako da svakako bilo je lepo, bilo je onako bogato jedno istraživačko traganje svih nas i stvarno smo uživali i eto, nadam se da će to što su plodovi našeg traganja biti vidljivo u filmu. Hvala. Pa, mislim, mi smo stvarno, ono, sve vreme smo zaista uživali od kad smo se sreli i počeli da radimo na, pre svega na scenariju, pa onda i kad smo krenuli da realizujemo film. Jedino što je, eto, iako smo uživali, ali svima nama je negde možda najteže pala činjenica da je Žarko dolazio na snimanje između terapija, da je bio već prilično narušenog zdravlja i nekako smo navijali da to izdrži i stvarno je bila onako nadljudski su bili njegovi napori da se to ne vidi i da nekako bude u nekoj svojoj primerenoj snazi. I mislim da će se to u filmu videti i da je cela ta sudbina koju on svedoči u filmu vidljiva negde i prelama se i kroz neko njegovo tada lično stradanje. Pa da, to je, mislim, u svakom čoveku ima nekih instikata koji rade i koji su jači od njega. Verovatno da svako od nas ima neke svoje potencijale koje ni ne zna i mislim da je u suštini jako dobro truditi se, da se svako trudi onoliko koliko je moguće da aktivira svoje poslednje snage tada kada je to potrebno i da u svom vremenu da najbolje što može. Pa mi se nismo trudili da filmom šaljemo bilo kakve poruke, već pre svega da otvorimo pitanje i probleme. Tu ima mnogo i pitanja, mnogo i nedoumica, mnogo toga što bi se moglo naučiti ja i sam, dok svaki put kad iznova govorim o filmu i sam se iznenadim šta u stvari shvatim naknadno dok razmišljam o njemu, koliko taj film u sebi nosi, ali ono što je suština jeste da je osnova svih tih saznanja negde paradoks u ljudskoj prirodi, a to je kako ništa nije tako lako odredivo i ništa nije tako lako zaključiti, a čovek je subjekt tog stradanja i to je u stvari uvek neki osnovni raskorak, dramski raskorak, a to je raskorak čoveka sa svetom. Predstavio vam je još jedan film Jorgovani. Kako ste igrali tog prevaranta ruskog producenta? Je li bilo veće uživanje, nekako odmor za ovu ulogu? Pa ne, to su samo dve različite uloge. Drago mi je samo eto da prosto je u nekoj ponudi bilo različitih stvari kako bih mogao da se bavim nečim što nije šablonski, nije po inerciji, nego gde mogu da istražujem neke nove mogućnosti i to je ono što je uvek zahvalno i drago glumcu. Alina je malo pomenula tu vašu smirenost. I sad moram da vas pitam, koliko je teško biti smiren u nekim trenucima, ali postoji nešto što može da vas izbaci iz takta? Pa može svakoga. Mislim da najgori su ti koji su smireni. Njihovo, zato što oni kad se izbaci iz takta, onda to bude strašno, ali nije to, mislim, suština je da se čovjek uvek trudi da onda gde se zatekne u nekoj saradničkoj situaciji, da prosto tu proba da se ljudi oko njega što bolje osjećaju i da proba da kroz svoj odnos prema njima aktivira njihove najbolje mogućnosti. To je ono što je suština.